ты удар ему по ему пяти. Zdravo svima i dobrodošli u naš novi video. Ovako, moram da vam saopštim da je ovaj video krenuo potpuno u nekom drugom pravcu. Prije svega, ovaj video je trebao da bude tipovi gostiju na slavi. S obzirom da je baba trebalo da učestvuje i da smo otkrili babin skriveni talent za glumu, mi smo ovaj video pretočili, promenili u kad baba dođe u goste. Šta se desi? Mnogo je smešno, potpuno je snimano, baba je skroz improvizovala, nju je lupio neki nalet za dobru glumu, za dobru inspiraciju. Tako da mi nismo bukvalno smeli da prekinemo kameru, nije snimeno kao uobičajeno što mi volimo da snimamo iz više kadrova. Kamera je pratila ovo kao neku pravu situaciju, jako je smešno, presmešno je. Sigurna sam da će vam se svidjeti, zato lajkujte ovo ako vas baba nasmeje bilo kad u ovom, znači bilo kog trenutka ako vas je nasmelo u ovom videu, vi obavezno lajkujte da video ima što više lajkova. Ako bude bilo puno lajkova, mi ćemo uraditi još neki skeč onako malo profesionalnije sa njom, gdje će ona da glumi jer stvarno ima dara za glumu i evo ja shvatam odakle nam dar za glumu nađe i meni. Tako da, like ovaj video, nastavite da gledate i nadamo se će vam se svidjeti. Jao, moram se da požerim. Dobro, stići ću valjda. I ja, treba je ono tamo da postavim. Gde mi je ovo? I ju, da razbijam, bošem. Ko je sad to? Koliko to ima sati? Ko rani? Ko poranio? Lele. Jao, nisam sve stavila. Dobro, godi mi je sve, samo ću poslije još da... Ko je sad? Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, srećna slava. Hvala. Da ste mi živi, zdravi, ja malo poranila. Kao velim da vam malo pomogu. Dobro, ajde, ajde, sedi, sedi. Evo, sad ću ja, došla sam da pomognem. Izvinite što sam došla malo ranije, ali tako volim malo da se ispričam. Sedi, sedi. Oću, izvolite, jakano. O, hvala. Pa vi ste skoro sve spremili, ja mislila malo da pomognem, a? Nema veze, sedi slobodno. Sedim, a? A gdje da sednem? Jel mogu ovdje da mi smetam? Može, može. A možda je ipak bolje da sednem tamo, da nikad... Pa tamo se zavlačite, sedi. A poslije kad neko treba da prođe... Dobro, ti treba da... Slobodno, slobodno. Ti ipak je sednem ovdje, a? A može, može. Ja ću samo malo da sedem da se ispričamo i poslije ću odmah nešto da radim. Ja sam došla da radim, pomogi ne. Pa možemo mi da udarimo po jednu pićenci pa poslije ćemo da radimo? Može, može. Šta će da piješ? Vodu. Vodu? Može, ima kisela vode, ima sokovi, vino, ima nešto žestoko, viski, ne znam što, svašta. Pa da li da pijem taj viski, ali neću da me ne uvati. Da mi doneseš ti ipak jednu vodu. Vodu? Vodu. Ne. Bolje limunadu. Ja sad držim neku dijetu, a ta limunada sve rastvara salo. A da mi popijemo to piće pa da nešto radimo. Ajde. A da ti pitam nešto, kaži mi kad si sve stigla ovo da spremiš? Tri dana naprijed. Ali imaš mnogo goste? Pa ima i ovdje i tamo u sobi. Jao, što ste vrijedni, pa sve ste spremili, ja mislila da vam pomognem. Ali te ne zadržavam ja sad? Ne, imam još samo da postavim, ali dobro. A da malo da pričamo, pa poslije ću da postaviš. Možete. Ajde, da ne dođe goste koliko ti ima sad. Jao. Ipak sam ja malo smetam. Da sednem ipak tamo da ne smetam ovdje, a? Ili idemo tamo da postavljamo malo? Ajde će da postavimo tamo. Da idemo tamo malo da postavimo. Ajde idemo za ono. Jel tamo imaš da radiš? Jesu. Ajde će da idemo tamo. Vidim ja da te zadržavam, ali neću. Sad ću ja da ti pomognem. Sad ću. Evo, idemo.
A poklon ćeš posle da pogledaš šta sam ti kupila kad imaš vremena. Nešto sam gledala što nemaš, te imaš. Dobro. Važi, važi. Ju, što lepo, ovdje sveća gori. Jao Bože, daj Bože, da moje deca slave slavu, zdravlju, sreću i veselju. I da im Bog pomogne i sve da ima što požele. Pa ti si sve spremno što si ti vredna. Sedi. Pa gde da sednem, a gde sad da sednem? Sedi da hoćeš. Jao, ljubite baba. A gde neću da ti smetam? Možeš ovdje. Ili ovdje, kako god hoćeš. Da, u čelu da idem tamo gdje sam najstarija. Ajde. Jel sam najstarija? Jes. Jel imaš mnogo gosta? Pa ima, eto, tu i tamo. Pa dobro. A ovdje će da ti budu stariji, da ne budem s decom. Pa može, da. Dobro. Dakle sam ima. A mogu i su decom. Ja volim decu. Volim decu, jao što ja volim decu. Ako treba, ja ću tamo da čuvam decu. Zovite me. Baš. A gdje ta voda? Evo. Juš ti lijepo, šta ti je ovo? Ja ovo nikad nisam videla. Ruska salata malo drugačija pakova. Juš, što je lepa. A što ti ona tamo po... A limonadu si rekla. Pa da, jeste. Ju, gde mi limon... Jao, juče je bilo posno pa smo potrošili za ribu. Dobro, ako nemaš nemar, jel ja vidim eno tamo u frižder. Slučajno sam bacila oko, ne razgledam ja po kući ništa. Nego eto tako bacio oko i vidim limon. Ju, gle, stvarno, malo sam se znala čekati. Ju, gle, stvarno. Zaboravila si, mnogo si posla i malo pa si zaboravila. Evo, evo. Evo, sad će. Evo, sad će limonada. Jao, ja ipak tebe zadržavam. A mislila sam da dođem da ti pomognem. Da napravim ja tu limonadu, a? Ma evo, ja ću. Nisam završila, nisam stavila maskaru na drugo oko, nema veze. Jao, ljubite. Pa ti si lepa i bez maskara. Šta će ti maskara? Gledaj kakva si lepa. Ju, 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 jao, baš mi se pije limonada, što mi se pije. Poljubite, baba, pa nije valjda da se tako cedi limonada. Pa i meni, ali nemoj drugome. Pa imaš u no. O, no, znaš? Jao, jeste, pa ne znam gdje sam ga stavila. Evo ga, evo. Pa znam ja da ti imaš, ti u kući sve imaš. Pa ti si mi donela, baba, prošle godine za slavu. Eto, vidiš, pa zna baba šta tebi treba. Poljubite, baba, eto, viš. Znaš što mi drago što sam ti donila, ono ti sad tu služim. E, baš ti hvala. Aj, daj mi tu limonadu da pijem i ti idi stavi na to drugo oko, tu maskaru. Da ti ne dođu gosti, a ti imaš maskaru na jedno oko. O, hvala, ljubavate. Ajde, živeli. A ti što će piješ? Pa neće valjda s vodom da me nazdraviš. Dobro, evo sad ću da uzmem nešto žestoko. Šta? Pa može jedna rakijica. Molim, što? Moja unuka da pije... Nije valjda da ćeš da piješ rakiju. Što? Pa to sramota. Ti si devojka. Pa što? Jo, pa u moje vrijeme devojke nisu pile rakiju. Pa sad je drugo vrijeme, baba. Ajde onda, ako je drugo vrijeme da nas zdravimo, možda i ja popijem jednu rakiju. Ko zna do kraja. Ju, koliko si mi sipala, pa da ja mogu toliko da popijem, ću da legnem pod ostalo. Ma ne, i tebi. Živeli. Živeli u zdravlje, da smo živi, zdravi, svi da nam dođu gosti i da stignemo, sve si ti stigli, sve si spremila na svaka ti čas. Jo, što si domaćica. Aj, tri čet sad. Ju, nisi valjda se odjedan put. Pa to tako treba, baba, ajde ti probaj malo. A? Probaj, probaj, da probaj. Podjedi. Ajde. Baba, znala sam da sam na tebe. E, si znala? U zdravlje, živeli! Ovo što je lepo! Možemo još pa jednu? Ajde! Bravo! Evo ja idem, ja se znam što kaskim. Ove su piškio. Ova morala da ide do WC-a. Gdje? O, dobar dan! O, dobar dan, ljubi babo! Evo, babi posao! O, dobro, vi nama došli. Eto, rekla sam ja da ću da pomognem. Evo, deca ste... Evo, ti idi sve, sad ću ja da čuvam decu. O, ljubi, baba, decu. Evo, evo, ja da čestitam. Zdravo! Ćao! Da ste živi i zdravi. O, što volim ovu decu. Vidi kako je lijepa i mira. Evo, vidi, vidi što teta imaš. Jao, ljubi. Još jedno! Pa svašta ima ova teta. Došli kao teta u goste, a? Ovi gosti malo kasno ne mari, evo svi su već završili večeru, pa sad će postavimo njima opet iz početka, je li tako? Jeste, pa nema veze. Nema veze. Pa šta da radimo, malo deca. Veći kako deca doma. Ljubi baba deca. Jao, što je ona lepa, pa je dobra. Ljubi je baba. Lepoticu moja. Šta ti da jedem?
Evo svašta, imaš biraj šta hoćeš. Sad ćemo da sednemo. Trebalo da nisam ništa jela. Šta pričaš? Nemoj da pričaš tako nešto slipi čevati krstice. Nisi dala detetu da je. Jesam, pa to ona ide. Pa za to oni siroti plaču. Ma nije. Plaču, pa ne možda i smirimo. O, ljubi se, baba. Sad ću da te naradim, jer si ti gladan. Nije, evo i njemu jedan krastavac, evo krastavac. Aha, krastavac jedi ti, da imaš liniju, a njemu daj salamu. Evo krastavac. Jedi krastavac. Evo tebi, mama krastavac, a meni daj salamu, lijepo nešto, rusku salatu, jaje. Evo tako. Jedna. Da grickamo. Gric, gric. Ajde gricni. Vidimo, će da gricka dete. Neće. Ajde, ljubi, baba, ljubi, probaj. Ju, kako ti nervozno ovo dete. Dođi. Ne, beži, ja ću da ga smirim. Beži ti da si umela, ti bi ga dovela mirno. Evo ti, nemoj da... Razmazila si, ništa to nisi vaspitala. Nije. Vidim, ti mu daš, ono baci. Evo. Evo, viš kako voliš da mu da baba. Ljubi baba. Če da lucka, majte? Ajde lucka. Če ga adan čine? Malo baba. Kad ti nećeš, nemoj da baciš, da prljamo. Malo da ručeš. Šta ti jedemo, dete, sam poštetu? I leba, tako radite, decu. Nisu ništa navikli da jedemo. Evo, krastavčić, hoćeš krastavčić. Eto, krastavčić, pa krastavčić. Krastavčić. Eto, eto kako si ga razvitala. Ne, baca se krastavčić. Kažem ti. Milo moj, sad ne znam, pa će pojedala na tvoj kući, nema veze. Jeo, skupi to sramota, došli ste u goste. Jao. Baba, baba. Baba, si ti zabavila kako sam ja tebe čuvala kad si bila vala? Evo! Ne sad njemu sad baci, dobro, hvala ti što si... Nadamo se da vam se ovaj video svidio, ako jeste, vi ga obavezno lajkujte, komentarišite, pratite se na naš kanal. Nadamo se da vam se svidio, ako jeste, pišite u komentarima pa da snimamo još nešto ovako slično s babom. Volimo vas, ćao!